Da, ljudi moji, dobro vidite naslov, danas kupujem novi automobil u GTA Roleplayu na Balkan School Roleplay serveru. Nastavimo, ljudi moji, dalje sa ovim serijalom, a vi ako već niste, ne zaborite obavezno da upalite like na ovaj klip, roknite to crno dugme, subscribe i uključite sve notifikacije i također možete da iskoristite moj promo kod Đura, znači D-J-U-R-A, dobijate $10,000 kada pređete level 5. Na samom serveru. Imate sve u deskripciji kako da skinete Rage MP i kako da uđete na server, kako da dođite da igramo zajedno. Ja neću puno da dužim, idemo mi na Klipenzi. Okej, ljudi, tu smo kod naše prelepe cakane kuće i kao što sam rekao, danas ćemo da idemo da kupimo auto. Koji će to auto da bude? Biće najverovatnije Audi, ali još ću da vidim, znači, tamo one, da kažemo, neko tu prolazi. Hteo sam da kažem da hoću da vidim i one polovne automobile na pijaci i to, možda nađemo neki koji nam se svidi i tako to, ali najvjerojatnije ću da uzem nov, znači taj Audi, pošto sam skupio malo para i to sve, samo da vidim gdje bi se otprilike nalazilo ovo, aha, to je za renta kar. Zašto za renta kar? Zato što gdje da ostavim posle, brate, ovog punta, razumeš, kada kupim onaj auto, nemam gdje da ga ostavim, razumete, tako da to je malo ono problem. Ovdje je renta kar, čije ovo auto, može ovo da se otvori, gdje mogu dobijem vozilo? Ne mogu dobiti. Jako dobra fora, znači stvarno sve što možeš da uradiš na ovom serveru, brad. Baš puno stvari. Ok, kod ovog možemo da rentamo. Znači rentat ću, brate, ovog punta, brate. Nećemo punta, bre. Ajde, bre, ima da rentamo bar ovog blistu, brate. Rentat ćemo ga na 15 minuta, to je skroz ok. Neka bude u ovakoj crvenoj boji. Šta ja znam, lepo izgleda ova bojica. Sviđa mi se. Moramo samo da stavimo pojas. Poprilično brzo ide ovaj kamion. Vidimo da tu neki ovi prolaze. Verovatno rade ljudi. Znači sada, šta smo rekli? Gdje trebamo da idemo? Trebamo da idemo high-end auto room. Zapravo, ajde, pre nego što odemo u high-end auto room, otići ćemo samo do pijace čisto da vidimo da li ćemo da nađemo nešto zanimljivo. Znači prvo ćemo otići tamo, pa ćemo onda da idemo na auto room. Možda nađemo neki auto koji nam se svidi i to. Pa ga uzmemo. Sad ćemo da vidimo. Uglavnom nisam išao puntom, nemam gdje da ga ostavim posle, to je ono ovako malo problem. Ohoho, hvala brate, cepa ovaj, ko nenormalan bre, ovaj blista. Blista kompakt. Lep autić, iskreno brate, dosta lep auto. Uglavnom što se tiče punta, verovatno ću ga prodavati na pijaci. Vidjet ću, znači ono, da probam da skupim malo veće pare nego što sam potrošio na njega. Mislim, samom prodajem vidjet ćemo, ono, sam auto realno vredi oko 150.000, ali vidjet ćemo koliko ćemo para uspjeti da uzmemo za njega. Sviđu mi se fendle na ovim okolima, baš su onako džiđarice. Vidite koliko je sporio ovaj auto od onog mog punta, brate, onaj moj punto prelazi 200. Dobro, ovaj je, znači ono, 5 brzina, brate, ide 153 na sat, a to je okej. Dobri smo, i ovdje mogu da se rentaju vozila, zanimljivo. Baš nas zanima da li ćemo da nađemo na pijaci neki zanimljiv auto koji bismo mogli da koristimo. Mladi, na samoj pijaci su jako skupi automobili ovi koji valjaju, znači oni su, brate, havarija skupi, mislim, možemo vidjeti same cene i to. A naravno, ako ne nađemo nešto što je meni zanimljivo, verovatno će da se kupovina svede na Audi A8, onu stariju, i onda ćemo da odemo da je buđimo. Tako da, sad ćemo da dođemo na pijacu. Tako da se vidimo kada dođem do pijace. Ja, nas ljudi, malte ne, pa smo stigli. To je to. Ajmo sad da se uparkiramo ovdje. Aha, ovo je već pijaca. Ajde da vidimo, možda nađemo nešto zanimljivo. Ali moramo brzo, zato što će nam otići ovaj rent. Okej, ovaj auto mi se ne sviđa, ali ajde da vidimo koliko košta cijena. 255.000. Ne znam zašto prodaje za više. Kao malo ga je nešto, pa ono. Okej, izgleda, šta ja znam. Imamo ovog velikog, znači ovog ludilo. 150.000, ali ovo je isto iz igre. Da, imamo ovu. Ovo izgleda kao neki Aston Martin nešto. 239.000. Furore GT. Šta ja znam. Ajde da vidimo ovaj. Da, ljudi, ovaj je daleko, daleko skuplji. Nažalost. Ovaj košta boga oca. Ali baš dobro izgleda. Baš dobro. I evo ga Audi je. Čovječe, koliko ga prodaje? 900.000. Au, brad. Al ga je lepo složio je. Baš dobro izgleda. Fora. I ovo imamo druge neke automobile koji nisu, da kažemo, na prodaj. Nema puno automobila, iskreno mislim da će biti malo više. Vidi ovog, brate, kako je dobro izgleda. Zato što ovaj nije na prodaj. Ali dobro, šta se radi? Nažalost, ljudi, ovaj je malo preskup, košta 950.000, mi nemamo te pare, a zaista mi se jako sviđa. Baš mi se sviđa, ali šta se radi? Uglavnom, ništa od tih automobila, idemo mi da kupimo Audija, znači
Audi nam se nalazi u high-end motor room, ali pre nego što odemo tamo ćemo svratiti samo do prodavnice. Moram da kupim neke hrane, to što vidite jako sam gladan, a trebali bi da pojedemo i da popijemo nešto. Znači, zaista ono, nemamo ni te hrane ni vode, tako da idemo da kupimo nešto da hasendišemo i da pijemo. Evo, parkirat ćemo se tu sa strane. Kako ostane upaljen auto, otići ćemo samo na brzinu. Evo ovako, hrana, znači kupit ćemo jedan burger i kupit ćemo sendviča, dva ili tri sendviča da imamo kod sebe. I što se pića tiče, kupit ćemo kolu i jedan sprank, šta ja znam. A nema obična voda da se kupi. Pa da, ovo je Amerika, brate, ovdje ne možeš da piješ vodu, brate, to ne možeš tako. Ajmo prvo da jedemo, znači ovako da dođemo na maks što se tiče vode. I onda ajde da pijemo. Ajde. I ovaj sprunk da popijemo. Da, mislim da kola daje mnogo više vode. Tako da sve smo popili, sve smo požderali. I idemo sada da kupimo Auticen. Ja da čekam da vidim. Znači, kako ću ja da složim taj Audi. Ono, baš me zanima kako će da ispadne i to sve. Mislim da ću ga čak u ovako nekoj crvenoj boji složiti. Ali to ćemo još da vidimo. Tu ima neki motor tu. Vidjet ćemo. Okej, tu smo. To se nalazi ovdje. Ima dosta uparkiranih vozila vam. Baš puno. Ne znam šta ljudi rade. Iskreno vam budem. Ali da ugasim ovdje motor. Mislim, iako će da nam ode ovaj automobil sa rentom. Ali dobro, ne vez. Pozdrav. Ajmo da vidimo. Znači, kao što sam rekao, kupit ćemo ovaj Obey 8C, 750.000 košta i uzet ćemo ga, a sad koja boja za početak, ova crvena mi je previše crvena, ali da, ne sviđa mi se ni jedna od ovih boja, iskreno da vam budem. Mislim da ću da ga kupim u ovoj ovdje boji, definitivno. Ajmo još jednom da uradimo probnu vožnju za svaki slučaj, da vidimo koliko vam brzo ide i to. Da, sviđa mi se ova boja, baš mi se sviđa. Nisam teo crn, jer svak uzima crn, pa mi je malo glupo da i ovaj moj bude crn, ali da, vidite koliko ide, znači ne nabuđen, znači bez čipovanja, bez ičega, šuri, brate, iskreno, tako da ona mi je odlično i sviđa mi se, znači audicija, baš mi se džasvi. Nažalost, jedino što mi nervira je što nemamo panoramu, ali dobro, šta se radi. Uglavnom, uzet ćemo taj auto, idemo kupi i to je to. Okej, kaže da mi je stiglo vozilo. Pa gdje mi je stiglo vozilo? Tu bi negdje trebalo da bude, jel tako? Aha, verovatno vamo gdje mi je ovaj viewpoint. Verovatno su tamo gdje mi navigacija vodi. Sad ćemo da vidimo. Tako bi trebalo da bude. I to smo kupili od onog Simeona, druže, me sereš. Kakav auto. A sad ćemo da vidimo našu bebicu. Da, jel ovo to gore, a? Jel to? Jeste. Viđe ga, maći. Kaki mi je. Ahahaha, vidi ga, brale. Aha, zaključen je, moram da ga otključam. Ohoho, a vidi iza burazerče. Gle. Opasno izgleda, brat. Idemo da uđemo u kola. Mnogo opasna mašina burazeru. Ajmo da uključimo motor. Ne čuje se, druže. 50 litara ima samo, morat ćemo sipamo gorivo. Ajmo samo da siđemo odavde da se ne slupamo negde. Vidimo gdje nam je neka pumpa u blizini. Čekaj, moramo da stanemo ovdje. Evo imamo ovdje pumpu, tako da otići ćemo tu na pumpu i onda ćemo da idemo da malo nabuđimo auto. A joj, jes brz, burazeru, kako ide ovo čudo, e. Baš šuri, brate, koliko ide brzo. Počela je neka kišurdača, brate, mili. Čim sam ja kupio auto, to nije dobar znak, ali dobro. Ajmo mi da sipamo gorivo, moramo da ugasimo motor. Znači, sipaj ga na maks. 101 litar. To je 1212 dolara. Druže, ali je skupo gorivo ovdje, znači, havari. E sad, ajde vidimo gdje možemo da nabuđimo motor. Ajde da ga nabuđimo vamo. Gdje smo ga već buđili, možda nam daju neki popust, brate. Ali čisto sumnjam. Uglavnom, ljudi, kako vam se čini audicija za sada? Da li vam se sviđa boja i to? Kao što sam rekao, nisam teo crn, jer svak uzima crn. A ova boja me podsjeća na stari Audi 80. Zaista, baš mi se sviđa ovaj auto. Daj da uključimo svetla. Aha, znači nemamo ksenone. Morat ćemo i to da kupimo. Katastrofenzi. Platiš 750.000 i nemaš ksenone, znači havarija. Dobro, jeste ovo stariji auto. I jeste ovo Amerika, tako da razumljivo. Moram da pazimo ovdje samo na Muriju. Desno da vozimo ko ludaci. Zato što ćemo da... što bi se rekao, najebemo.
Znači idemo polako i staloženo. To je to. Sada ovdje ispod možemo da odemo do te garaže za buđenje i da vidimo šta sve možemo da mu ugradimo. Da bude onako tip top. Evo ga, to je to. Ajmo da vidimo. Znači, zapravo, ajde pre nego što išta krenemo da je ugasim motor. Tako. Da ne trošimo gorivo. Ha, molim lepo. Ok, znači, prvo što možemo da mu promenimo jeste titanium exhaust. Aha, to je ovo iza, jel? Ovo je stock, ovo je titanium exhaust, imamo ovaj dual, imamo dual EU, ovaj mi se sviđa, mada i ovaj mi se sviđa, mislim da ću ipak ovaj da stavim, tako da kupit ćemo njega, baš mi se sviđa svi. Zatim imamo side skirt, to vam je ovo sa strane, ok. Imamo, koji mi se najviše sviđa, a iskreno da vam budem, najviše mi se sviđa ovaj custom, mada sviđa mi se i ovaj ovdje sport, ali mislim da ću ipak da stavim ovaj custom nekako, najviše mi se sviđa ovaj, tako da ovaj ću da stavim, a i nije nešto ni skup, tako da ovo je još plus, mislim jeste skup, ali nije puno. A zatim imamo ovaj hood, vidi ga u karbonu, mada neću u karbonu, zapravo ne znam, brate, ima dosta stvari koje mi se sviđaju na ovome, ali da li bi ga baš u karbonu, ne znam. Zatim imamo znači ovaj hood, da vidimo ta bi mogli da li karbon da mu stavim, ali ne bi karbon da stavljam, ne znam, nekako mi se ne sviđa, ali ovaj scoped bi mogli. Ajde, nek ide ovaj scoped za sada. Ja hoću da ga stavim u boju neku lepu. Zatim imamo ovaj lip spoiler. Kakav nam je ovo spoilerić. Ajde, pre nego što išta uradimo, daj da vidimo što se tiče, znači, boje. Secondary color. Znači, da, ne možemo da menjamo drugu. Znači, možemo samo primary da menjamo. To je malo sada sranje. Okej, šta ćemo da uradimo? Jeste da ćemo onda huda da zamenimo. Znači, zamenit ćemo ga za carbon ovaj. E sad, koji mogli bismo i ovaj performance, ali ovaj carbon mi se najviše sviđa ovaj običan. Ali ajmo i ovaj performance, ajde, može ovaj performance, ajde. Okej, ajmo da imamo spoiler, znači imamo više tih spoilera, ovaj mi i onako, ne baš. Imamo carbon wing, okej, brate, ovi su baš skupi bre. Imamo ovaj lip spoiler, ovaj mi se čini okej. Imamo low level spoiler, ne mogu baš da vidim, pa da vidim ovaj high level carbon wing. Ajde stavit ćemo ovaj carbon wing. Kad je bal, nek je masken bal, što se kaže. Šta je ovo, sports grill, da, ovo definitivno ide, definitivno. Tu nema priče, imamo wings, šta nam je wings? Aha, ovo, okej, više mi sviđa ovo iskreno, tako da ćemo da mu stavimo to. Pošto je 14.000 ovo, havarije. Zatim imamo roof, da mu stavimo ovaj carbon. Da, definitivno carbonče ide. Zatim imamo bumper. Debrex, kako ovo izgleda. Mada i ovaj mi se sviđa, isto havarija. Brale, nemam pojma, znači šta bi stavio, iskreno da vam budem. Ne znam. Ne znam, stvarno ne znam. Ajde, stavit ćemo mu... Znate, nemam pojma. Svi mi se sviđaju, brate, iskreno. Ajde, stavit ćemo mu ovaj. Idemo vidimo sada ovaj zadnji bumper. Znači, ovaj je najskuplji. Okej. Ovo mi je za sada najbolji. Ovo je isto bomba. Teška odluka, ljudi. Teška. Ali mislim da će na kraju ovaj ovdje da padne. Kako dobro izgleda. Baš mi se sviđa jako. I da vidimo, nemamo pare za ništa drugo, tako da to je to. To je to za sada, što se tiče sređivanja. Moram skupiti još malo pare. Imamo malo na banci, ali to ćemo ostaviti za plaćanje poreza i ostalih stvari. Ali da, za sada, to je to što se tiče ovog macana. Brale, recite, ja vam se sviđa. Iskreno, meni je bombona, jako mi se sviđa. A vidite i ovo, unutra isto zasvetli jače kada date svetlo, to je dobra fora. Čini mi se da čak i ovako ide malo brže, ili mi se možda samo čini zato što je ono havarija. Lep auto, gledajte kako izgleda, iskreno mnogo mi se sviđa. Bilo bi dobro da možemo da stavimo i neku drugu boju, trči na sred puta bilmez, ali ne možemo nažalost. Šta se radi? E sad ovaj auto možemo da odnesemo tamo kod nas kući. Tamo Murija. Što ovo ovdje dobro izgleda. Ajmo da odemo do kući. Samo da vidim gdje mi je otprilike kućicen. Ali vidjeli ste, znači ono, ima tu, reklo bi se, još posla.
Gde me ovo vodi? Skroz vama me vodi. Pa da, na kraju krajeva nam isto ispadne. Čak nam je bliže. Dobro, otići ćemo sa te strane. I da vidimo koliko ćemo brzo doći do tamo. Ono što mi preostaje za, da kažemo, buđenje, jesu definitivno felne. To definitivno moramo da promenimo. Auspuh mi se sviđa, bumperi mi se sviđaju, boja mi se sviđa, sve mi se sviđa svi. Naravno, pišite vi u komentarima utiske i napišite mi da li želite da streamujemo na ovom serveru jednom nedeljno otprilike. Da streamujemo, da se zezamo, radimo neka sranja zajedno i tako. Tako da, ako hoćete to, napišite mi dole u komentarima, obavezno. Ali da, kao što možete vidjeti, i ne upgradeovan ovaj automobil ide 220. Znači, bez ikakih upgrada išao je 220, laganica. Vidite i sami koliko šuri, brate, koliko je brz. Znači, zaista mašinčina od auta. Definitivno ono, jedan od lepših, zaista, ne mogu da verujem da ovoliko smo mogli njega da nabuđimo, još ima toga da se nabuđi, naravno stakla i svašta još nešto, a brate, baš dobro. Imamo također i sound sistem iza, kao što možete vidjeti u GPEK-u, jako lepo to izgleda, mnogo je lepo auto nešto, mnogo mi se sviđa. Ali uglavnom, idemo sada do kućice, da ostavimo ovaj naš cakani auto. Nadam se da ću moći i Punta i njega u istu garažu da stavim, pa ćemo onda vidjeti da Punta prodamo. Evo nas ljudi, skoro pa smo došli. Znači, autice ni ide, nema šta. Vrhunski, zaista. Nemam nikakve apsolutno primjedbe. Tako da, ideš batice moj u garažicu. Uglavnom, ajmo da ga ostavimo ovdje. Želimo da ga parkiramo. Ah, kaže, garaža puna. Znači, nećemo moći da ga parkiramo. Dobro. Ništa, ostavit ćemo ga onda ovdje. Ugasit ćemo ga. I zaključat ćemo ga, naravno. Nažalost, morat ćemo da izbacimo onda puntića. Pa ćemo da stavimo punta negde drugde. Tipa ovdje ćemo da ga stavimo. A audicija ide u garažu. Ne bi baš da se zezam, znači, sa audicijom da mi nju neko ukrade i to ne bi baš želeo. Tako da, ipak će puntić da ide napolje. Tako da da, ljudi moji, to bilo to što se tiče ovoga videa. Nadam se da ste mi uživali, pišite mi dole u komentarima naravno utiske o ovom autu i da li želite da streamujemo novom serveru. A vi, ako ste mi uživali u ovom videu, ne zaboravite da upalite like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu ili live-u. Imate jedan veliki pozdrav!